Jedna od najharizmatičnijih pevačica danas je u studiju sceniranja. Ona je zanosna kruševljanka, nedavno je proslavila 30. rođendan i posle velikih ljubavi i emotivnih lomova pevačica je sada sama. Iza nje je borba sa koronavirusom, ipak posle svega može samo da ima osmeh na licu. Publici je predstavila novu pesmu, a u spotu je pokazala telo koje je dovela do savršenstva, a to ćete večeras i videti. O svim aktuelnim temama moja gošća sasvim će iskreno govoriti. Ona zna da peva, igra i glumi. U Americi to zovu trostruka pretnja. Ne znam da li ona to zna. Moje ime je Vanja Camović, a ona je Milica Todorović. Vau, kakva najava! Kakva pretnja, čovječe, evo prvi put čujem. Trostruka pretnja, to ti se zove triple threat, tako kažu u Americi. Kada znaš da glumiš, pevaš i igrač. Pazite se, znam je i da slikam. Znači, kako sam da kažem. Onda četvorostruka. Da. Onda četvorostruka. Kako ti se dopada? Znate, nisi Vanja Čamović? Ne, ja sam Camović. Camović. Ali vidiš, to me često pitaju. Ja godinama pričam Čamović. Imamo Čanović Anastasiju, koleginicu koju isto dobro znaš. Tako da, navikla sam na to sa prezimenom. Stalno me mešaju prezime. Sve okej, eto. Lepo si, hvala ti na ovako divnoj najavi i hvala ti što si mi pozvala u tvoju divnu emisiju. O, hvala mnogo i dobrodošla i došla mi još 100.000 puta. Bolje te našla. Evo, u prilog tome zaista da jesi trostruka pretnja, eto, naučila si sada nešto novo, novi izraz, je i ovaj snimak gde ti si po ko zna koji put pokazala to svoje plesačko umeće, a to je onaj snimak gde ti vrckaš svojim kukovima i molim te mi reci kako se to tačno radi. Evo, mislim da imamo snimak i da ćemo ga uskoro vidjeti. Da ste me proširili malo. Kako smo te proširili? Nije ti dobar ovaj ekran. Dobro, ovo je fotografija sa snimanja spota. Jest. Od pre koliko sam već... Da, sa snimanja spota sa pesmu Ljubav manje. Ali ne vidimo snimak, ne znam gde je snimak. Evo ga snimak, evo ga. Evo ga, da. To je taj snimak gde, pa mislim... Skoro mi jedan tvoj kolega rekao, pa ti igraš u donjem vešu, kažem ne u gornjem. Da. To se tako radi. Gde si ovo naučila? Pa nigde. Kako nigde? Nisam učila nigde, prosto... Volim da džuskam i to nekako ide samo od sebe. Ovo je bilo sasvim spontano kod jednog mog prijatelja frizera. On je pustio salsu. Ja sam ovde sa šamponjere pa sam zato u brusu i tako sam ja to zaigrala. Stilistkinja Rabrenovićka me usnimila, rekao daj da kačim. Tako da... Objavila si i bilo je tu hiljade, stotine hiljada pregleda, a boga mi i lajkova. Možeš evo, pa to je to, to su ti kukovi. To je to, tataratan. Mešanje kukovima, ili bi mogla sad da mi pokažeš kako to radiš? Sad? A šta hoćeš da ti igram? Ča-ča-ča, salsu, rumbu? Ne, ča-ča, samo malo to da mi pokažeš kako to ide sa tim kukovima. Ja, pa znaš šta... Šta želiš konkretno da ti pokažem? Konkretno, evo baš ovo sa ovog snimka. Čisto da mi pokažeš kako to ide. Kako to sa tim kukovima ti radiš. Ali moraš da ustaneš. Moram i ja? Da. Ajde, dobro. Ajde. Kako ja sad tebi dobio si nešto što meni to ide... Prirodno. Prirodno. Ajde, objasni. Šta sam ja onda radila? Kako? Noga jedna... Ja sam tamo igrala sa... Pa ovako, kuk na vamo. Aha, kuk na vamo. A gde se gledam, ne znam. Ti samo vrti, a mi ćemo da hvatamo. Ajde, probaj ovo. Kako? Opa! Dobro, dobro. A sad probaj ovo. Ništa se ne vidi. Ček, sad probaj ovo ovako, skuka na kuk. Opa! Mislim da mi ide dobro. Pa ne vidi se ništa, aj sad. Evo. Je li ide dobro? Pa odlično! Pa znaš ti da mrdaš nego mene zezaš? Zezaš mi, maltretiraš onda da se ja umaram. Dobro je bilo, dobro je bilo. Čekaj, sam dobro sela, a? Jesi. Još, kaže. Možeš još malo desno. Dobro. Mica, ti stvarno odlično. Ja sam se dobro pokazala. Je li bila u redu? Jeste, valjda. Šta kažu kolege? Šta kažu kolege, da. Kolege ništa, samo gledaju koncentrisano. Kažu šokovi. Šokovi? Svaka emisija da terate Vanju do džuska. Pred početak, da vas u raspoloži. Tako je, pred početak. Ti stvarno pleniš, Milice, posebnom energijom. To svi znamo, pa i u spotu za ovu pesmu, pomenula sam je na samom početku, to je tvoja poslednja, najnovija pesma zapravo, zove se Uno Beso. Mene zanima kakvi su komentari stizali od ženskog dela publike, a kakvi komentari od muškog dela publike? Pa generalno su bili pozitivni komentari, jer sam ja iskoristila ovaj komentar. Ni na fotografijama, ni u videospotovima. Znaš šta je kod mene, ja mislim, onako malo veći problem, što se ja ne stidim ničega. Ne stidiš se ničega? Ničega. Tako da,
Ništa meni nije problem. Pa šta mislim, ne, naravno, mogli? Sigurno da sad se skine gola. Ta, mislim, ne bi bilo u redu. Ali nisam se stidela ni kad sam bila punija. Znaš, ono kao, ja ugojila se, ja kažem, majke ti. Pa ja valjda imam ogledalo kući, vidim da sam se ugojila. Jel ti moraš sad to da... Znaš, ono, jao, pa kako, pa sad, znaš... Tako da ništa meni nije glupo. Sve se slikaju polugole, a ja kad se slikam u kupaćem, skinula si se. Pa ne, naravno, u bundi ću da idem na bar. Kako ti reaguješ na takve komentare? Pa smiješ, slatko mi. Stvarno mi slatko. Evo, ovde imam 14 kilo viška nego sad. Molim? Da. Dakle, 74. A viš da sam seksi? Jesi. Da. Wow. Na prethodnoj fotografiji? Na prethodnoj. Ovde imam 5 više nego sad. Au, pa ti si ozbiljno i predano radila, Milice. Zaista, svaka ti čast. To je ozbiljna stvar. Ali šta misliš, jel se sebi više sviđaš kad si tako punija ili je ovo sada tvoje savršenstvo? Ne, ovo je moja kilaža. Ja sam ceo život mršava tanana, prosto takva mi je genetika. I meni je nelagodno kad se ugojim. Prosto se ne osjećam lepo, tako da svakako da je bolje ovo. Da je bolje tako. Nedavno si proslavila 30. rođendan i kažu nekako da je u toj dekadi žena onako posebno procveta. Pritom si i single lady. Da li je, kako bih rekla, možda da li si ti primetila da si možda sad sa ovom novom dekadom, šta, crazy? All the single ladies! All the single ladies! All the single ladies! Ne, ja se, to me mnogi pitaju, ja se isto osjećam kao i pre 10 godina. To, da li je nešto promenilo upravo taj broj 30, da li je nešto promenio u tvom životu? Ne, ništa. Ništa? Ništa. Da li si možda sazrela, da li si primetila da se nešto promenilo? Jesi ti primetila da sam ja sazrela? Ne. Ne. Ništa, apsolutno ništa. Ništa. Eto. Mislim, svaka godina nosi nešto svoje. I naravno da čovjek godinama sazreva. Ja se nekako odupiram tome, znaš. Nekako, ja sam uvek bila dete u duši i malo je dosadno kad ono sazreš pa si nekako maturo se ponašaš. Znaš, to je dosadno. Jel su ti nekad to zamerali u životu? Taj stav, taj pristup životu? Kada iskoči to tvoje dete u duši iz tebe. Pa da. Prva majka. Ona često zna da kaže zašto, bre, sine. Si morala da kažeš sad ovo ovako. Tako da, dobro. Hoćeš da kažeš, kritikuje te možda i kada te sluša tvoje intervjue u emisijama pa kaže, jel ti ovo trebalo? Šta ti ovo trebalo sad da to kažeš? I na takve situacije misliš? Ma, da, ima toga, da. Ima svega i svačega. Svega i svačega. Kaže, majko, ja sam takva, šta da radim? Ne možete me menjati. I onda je njen komentar na sve to, vidi se da te tata Milan pravio. Pošto smo, mislim, isti. A ti si zapravo na oca? Isti. Isti. Po karakteru? Po karakteru. Na njega sam povukla talent za pevanje. Tako duhoviti. I mama je duhovita, ali mi smo nekako na drugačiji način. Aha. Dobro, pa zato što nekako sam ja bar to tako zaključila, da je i mama duhovita žena. Nisi ti to samo od tate pokupila, da se tako izrazi. Jeste, ali mama zna onako da se suzdrži i da ne kaže nekad sve. A misliš, zna da se ujede za jezik, što bi rekao naš narod. Ja sam na tatu, tata, ne znam, rađa se sa posla, sretne komuši i kaže, ej, komušo, ne znam, danas sam za ručak jeo pasulj. Znaš, nikoga ništa nije pitao, on kaže. Tako si misli ja. Dakle, tebi prosto izlete stvari. Ne možeš da se kontrolišaš. Apsolutno. Tu je moja pijerka Bobana koja uvek sa mnom. Sad trenutno drži moju kucu. Bez koje nigde ne idem. Bez Bobana nigde ne idem. Dobro. I uvek kad dajem neke intervjue, kad gostujem, samo pogledam ovako u stranu i vidim nju koja uradi ovo. Ne, što si to sad rekla? Jesi normalna, jesi normalna. Nije kao dobro. Evo, smeška. Sad je okej. Znaš, verovatno da je upravo ova emisija specifična po tome što uvek imamo neko iznenađenje za naše goste. Pa tako, jedno iznenađenje. I prvo u nizu sledi sada za tebe. Gledaj. Ju. Pozdrav za sve u studiju. Ja sam siguran da će ovo biti prijatno iznenađenje za Milicu. Naša veza je počela u tom periodu takmičenja Zvezde Granda. Prvo smo bili prijatelji, drugari, jedno drugom podrška, prolazili smo kroz iste stvari, kroz ta takmičenja stresna. Za nas tada bili smo jako mladi i stvarno pamtim vezu našu po lepo. Mi smo bili zajedno skoro 4 godine i jednostavno
eto, kad više nije išlo, rastali smo se, što se kaže, stvarno u prijateljskim odnosima i dan danas smo u dobrim odnosima, dobri prijatelji. Znam da je ona tu za mene i ja za nju isto tako šta god da treba. Eto, imao sam relativno skoro i ovaj virus. Stvarno je pozvala, pitala da li mi nešto treba. Ostali smo jako dobri prijatelji. Pa Milica je pre svega jako dobar čovjek. Duhovita je, talentovana je, borac je, veliki radnik. Baš je kao mlada ušla u taj svet, što se kaže, poznatih. I nije se promenila ni malo. Nije se promenila ni malo. Kakva je bila ranije, takva i sada. Uopšte se nije promenila, ostala je onako kakva je bila i na početku. Jer jednostavno, ljudi je tako vole. Iskrena je i stvarno to ljudi umeju da prepoznaju, umeju da cene. Ja sam sada, mislim, već duži period, što se kaže, nekoj medijskoj ilegali, ali radim, pevam i dalje se bavim, radim punom parom ovim poslom. Eto, trebao sam nešto da snimim ove godine, međutim, ova epidemija poremetila sve, tako da se nadam da će doći sljedeće godine i snimiti nešto, pa ću biti malo aktivniji medijski. Milici bi poručio da se ne menja, da ostane takva kakva jeste. Stvarno je, ljudi vole takvu i bukvalno da se ne menja, samo da ostane takva i to je put do uspeha. Evo, to nije kraj iznenađenjima. Ćemo da pozdravimo? Da. Pozdrav se sve vas, najviše sa Milicu, evo ga jedan poljubac. Pozdrav za tebe, nas dvojici od moje porodice i u studiju te čeka još jedno lepo iznenađenje. Ćao. Vidim suzice. Pa malo, da, mislim, kad sam videla klinca, pritom Nenada poznajemo od svoje 14. godine. Mi smo bili 4 godine u emotivnoj vezi. On je u skladnom braku. Jest. Kad sam videla klinca koliko je porasto i koji me pozdravlja, ja sam ono, toliko sam se raznežila. Neša, hvala ti na divnim rečima i veliki pozdrav za tebe i poljubac, naravno. Znaš da sam ja uvek tu za tebe, što god ti zatreba. Ljubi Danila, Danilo mu se zove sin. Naravno, suprugu pozdravi, Eminu i Jelanu. Divno. I ovo je toliko jedna lepa poruka zapravo za sve ljude. Upravo to kako ste vi nastavili da budete u jednom zaista lepom, zdravom odnosu nakon dugogodišnje veze. To je prelepo, divna poruka, ali čekaj, nastavit ćemo da pričamo o tome. Rekao je da imamo još jedno malo iznenađenje za tebe, to je što on ima za tebe, tako da sad ćeš da vidiš i šta je to. E, ovo je Mica za tebe, slobodno možeš Milici da uručiš. Ovo je Milica za tebe od Nenada. Jao, kolači, njegova poslastičarnica. Za one koji ne znaju, Nenad, hvala mnogo zlato. Za one koji ne znaju, Nenad je umeđu vremenu otvorio i svoj, da kažem, mali biznis. Ima poslastičarnicu, pravi kolači. Hvala puno, Šone, hvala. Ja što volim ovo. Hoćeš li smeti to sada pojedeš? Što da ne? Ali tebi neću da dam. Držiš liniju. Nema šanse, ne dam nikome. Sve ćeš da otvoriš da vidimo, nam pokažeš šta si to sve dobio. Ajde, sad ćemo. Da, hoću Neši da poželim sve najbolje što se tiče poslastičarnice. Jako mi je to bilo slatko kad sam čula da je uplovio u te vode. Znam da jako voli slatko. Wow! Možeš da podigneš da vidimo, da kamera se... Nemoj da mi ispadne, ja sam smotana. Neće. Jao, Nešo, kako su ti lepi kolači. Ljudi, ovo vredi. Ček, jel možete da vidite ovo? Eto, možemo samo, eto, da spustiš i tako vidimo. Wow, prelepo. Stvarno se potrudio, baš je lepo. I ovo ovde je... On je toliko jedan divan, dobar momak da zaslužuje stvarno sve na ovom svetu. I ja mu stvarno želim uspeh sa ovom poslastičarnicom. Moramo ga malo izreklamirati. Slobodno uzmi jedan kolačić ako hoćeš malo da se zaslaviš. Ne mogu sad. Što? Malo me nos zeza, pa imam osjećaj da ću se ugušiti. Što bre? Pa nije mi još sve splaslo od operacije, kako se ovo sad zatvara.
Ajde, nema veze, polako, ovaj, to ćemo... Jel možeš... Ti kažem da sam smotana. Nema veze, neka ostanu otvoreni, šta sam? Evo, znam, provalila sam, čekaj. Jel jesi? Ajde, polako. Prelepo, zaista i hvala Nenadu što se... Hvala ti, reko sad kad uđe neko od njih da padnem u nesu. Što bi palo u nesu? Ili je Mina, ili je... Pa si mislila, ko će ući u studio? Pa ili Jelena, ili je Mina. Mina je njegova mama, Jelena je njegova rođena sestra. Ja sam sa njima živala 4 godine, oni su me prihvatili kao svog člana porodice. Ma, pusti to, nema veze. Izvinite, molim vas. Sad to ono se vjerojatno gore se nervira. Ostavite, ostavite, izvinite. Nije, kažu da je sve u najboljem redu. Samo ostavi kolače i to je to. Da, ja sam živala kod njih i Emina me čuvala kao da sam njeno dete. Njegova rođena sestra je moja jedna od najboljih drugarica koju ovom prilikom puno pozdravljam. Nadve smo pravile haos u toj kući kako bismo se sastajali i tako. Divno. Evo, možeš još jednom samo u kameru pozdrav za njega, da mu mahneš, da mu kažeš ćao. Neža, ljubim te puno i pozdravljam i pozdravi cijelu svoju porodicu. Emina i Jelena, volim vas mnogo. I smazat ćemo sve kolače. Sve? Ima i za celu ekipu i za kamere. Sjajno. Samo se vi nadajte, ne dam. Jel tako, ne daš to? Žalim se. Zasladit ćemo se posle. Milica, evo kad smo već... Izvini što malo kašutska, molim te. Da. Ali rekla sam ti malo pre, toliko me nozi zezam. Od čega je to? Malo čas si krenula da kažeš. Evo, Bobana uzdiše i viče, ali šta da radim? Da prekinem emisiju, šta da radim? Šta je bilo? Zašto kašljaš? Zapuši mi se nos. Malo čas si pomenula, zbog operacije nije još uvek sve... Jeste, jeste. A Bobana nikad više emisija mi nije zakazala. Nikad, sad kad treba da mirujem i da to sve splasne, nikad više. Tako da, evo, sad ja šmrkćem i kašljam kod tebe. Tako da ja se izvinjavam i tebi, i gledocima, i toncu. Nema veze. Izgurat ćemo emisiju, verujem da zbog tvoje pozitivne energije ništa ovo nećemo čuti, niti će se ovo sve osetiti. Samo opušteno. Nego bih da se vratim na ovu temu kad smo već kod tih lepih poruka koje možemo da pošaljemo gledaocima. Sa još jednim bivšim dečkom si u dobrim odnosima, to je Rade Kovačević. 4 godine ste bili u vezi. Ja sve četiri. Četiri, da. Se krije nešto u tom broju. Jedno mi je tata rekao, ti sine doguraš do 4 i to je to, kraj. Gotovo. Da. Tako se zapadne, što bi se rekla. Dobro, dok ne dođe pravi. Rade predivan momak, isto jako dobrodušan, kao i njegov brat i cela njegova porodica. I njih sve pozdravljam, dragi moje Kovačeviće. Oni su bre srećni momci. Njih bivša devojka pozdravlja u emisiji, želi im sve najbolje. To je stvarno... Da, super je što ovo je emisija o mojim bivšim momcima, ne o meni. Ne, taman posla, ovo je emisija o tvom životu. Tačno, koliko traje emisija, kao toliko da izrađemo po 4 godine i to je to. Po 4 godine. Šalim se. 4. Pozdrav za Radete, naravno, i za cijelu porodicu Kovačić. Kako se uopšte postiže taj korektan, taj dobar odnos posle duge veze? Evo, iz tvog ličnog iskustva. Kako dođeš do toga? Pa ti nemaš sad neki plan kako do toga da dođeš, već prosto se ljudi raziđu, prestane ta neka ljubav i postanete bračni drugovi. Znaš kako kažu ono? Bračni drugovi. Tako da, tako i u braku ti si kasnije bračni drug sa partnerom. A i posle veze si bračni drug, kada ostanete u dobrim odnosima. Pa nisi bračni, ali si drug. To si rekla malo čas, pa zato kažem. Onda sam napravila lapsus, da, izvinjam se. Mračni drug, evo kažu kolege iz režije. Mračni drug, ne, taman posla. Taman posla, zaista. Evo i smeju se, čujem ih dovde. Zaista, koliko si sazrela kada je reč o tom scenskom tvom nastupu, imali smo priliku da vidimo na Grand Festivalu, to je bilo 2014. godine, kada si osvojila 2. mesto sa pesmom Konačna odluka. Tada je scena bila tvoja. Videli smo neku potpuno drugačiju Milicu. Šta je bilo presudno, dakle, da ti budeš tako drugačija, zrelija u tom scenskom pokretu, nastupu na toj sceni tada? Zaista smo videli drugačiju Milicu. Svakako gluma i nešto novo što mi je pokazao Miloš Paunović. On je pozorišni reditelj i pokazao mi je te neke pokrete. Dve, tri cake što se tiče scenskog nastupa. Ja zapravo nisam ni htjela da idem na ovaj festival. Bilo je 56 kandidata i ja sam bila u fazonu, ja imam baladu, nemam igrača, šta da radim.
gde je on bio u fazonu ne trebaju ti igrači, ja ću ti pokazati malo glume, spremit ću ti taj neki scenski nastup koji neće biti uopšte težak. I to je bilo to. Ja sam samo imala odnos sa kamerom i... I prepustila si se tom trenutku. Sećam se da se vraćam nakon nastupa u onu zelenu sobu, kako se već zove, i da sve kolege kao plaču. Šta vam je bilo, Milica, šta si nam uradila, ne znamo. Ko je plakao? Jao, sećam se, Veca Milanović, ne mogu setim dalje Dinča plakao. Ma, mnogo njih je bilo, mislim, ili suzne oči ili tako da. Dirnula si i kolegija i sve gledaoce tada, apsolutno. I tada pre 6 godine izjavila si i sama da ti je upravo, kao što si i sada rekla, u pripremi scenskog nastupa pomagao tvoj tadašnji dečko, koreograf Miloš Paunović. Pa eto, koliko je i ta... Dakle, idemo opet sa momcima, nastavljamo, samo jako. Dobro, ali nekako se... U tvom slučaju upravo ljubav i posao su se preplitali. Yes. Bar je tako bilo u tvom slučaju. Pa me prosto samo zanima koliko je i ta petogodišnja veza sa njim uticala na to da ti profesionalno još više napreduješ. Pa svakako je uticala. Miloš je jedan jako obrazovan momak koji me je učio plesu, pokazivao mi isto neke plesačke fore, učio glumi. Svašta nešto od njega čovjek možda nauči. Dobro, to je zaista lepo. I kada ćemo te videti, ne znam, opet u nekoj operi, na nekoj daskama koje život znače, verujem da bi publika volala da te vidi. Ja, juče mi je baš mama javila da je stiglo na kućnu adresu u Kruševcu, da je stigo dokument iz pariske opere, da sam dobila sam kao neku člansku kartu gde sam ja njihov član udruženja umetnika. Znači, ja se vodim kao francuski umetnik. Wow, Milice. Da, imam status umetnika u Francuskoj. Wow, to si saznala pre koliko? Saznala sam ja to davno, sam ja na to zaboravila. Zato što je za mene ovo lično nova informacija, da. A je, tu nam je i Lola. Dođi, Lola. Dođi. Ćemo da predstavimo Lola. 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 E, ona lajena fotoaparat. Lola! Ne voli fotoaparat. Ja sam čula da je Lola ista ti. Po karakteru. Pa da, blesava. Blesava, da. Blesava. Vrcka, stalutka. Ja je zovem žuta žena, da. Žuta žena. Dobre, vidjet ćemo je Lola i je sad sve zanimljivo ovde u studiju kod nas. Više ovo što je iza kamera nego ovo što je ispred. Nisam mogla kući da je ostavim. Žao mi je. To je moj prvi kućni ljubimac. I, uf, neopisiva ljubav. Neopisiva ljubav. Koliko ima sad Lola? Pa da ćemo i vidjeti Lola. Dođi, Lola, Lola. Brzo. Evo je. Dođi, ljubavi. Ja, ona ima roze mašnicu. Roze mašnicu mi je kupila Bobana, kaži. Prelepo. To je pudla. To je pudla, patuljasta pudla i to je moja ljubav najveća. Predivno. Vi kako ličimo? Da, skroz. Žute smo obe. Totalno ličite. Hoćeš ti jedan kolačić, ali ne smeš ti kolačić. Ne sme kolačić. Ne smeš ti kolačić. Da smo znale da ćemo se snimati, malo bi se očešljale. Šta će ju češljati? Pogledaj mene, vidiš moju kosu. Pogledaj ovu kosu, pogledaj ovu glavu, molim te, blentavu. Pogledaj ti ovo. Gleda sebe. Ja gledam sebe i laje. Ko je to, ljubavi? A? Ko je to? Jao. Ma ko je to sunce, moje zlatno sunce, moje milo? Oni tebe snimaju, a vidi ova teta isto tršava kod ti. Da, pa ja sad kažem, imam istu kosu kao Lola. Ćao. Evo ti je malo. Ćao. Dođi kod mene, sad, dođi. Sad njih dve uporedite. Evo sedi, možeš kod mene. Hoćemo zajedno da vodimo emisiju. Ko ćemo? Da, jel ti se sviđa ovde kod mene? Jao, vidi kako je mirna, sela je ovde. Sviđa mi joj se. Znaš šta je jako čudno? Jel da? A mislim da je zbunjena. Zbunjena. Što si videla na ekranu. Ja, prelepo. Sunce moje milo. Opa. Pa ne, komice? Hoće da šeta, da vidi šta ima to tu. Sviđaju se kolači. To nećeš kolači dobiti, gospođice, to nećeš dobiti. Gotovo. Ne, ne. Pretpostavljam da je Lola... Lola! Jel te sluša? Sluša, ponekad. Malo sutra. Ajde, idi kod Bobane. Napusti prostoriju, hvala ti. Srce. Da. Kako je dete? To je takav odnos. Jao, to je ludilo. Znaju ljudi koji imaju kućnog ljubimca. Ja nemam, ali poznajem ljude
koji Bobana ima dva i čuva opisuju. Plus moje kad ja odem negde. Tako da ona je luda za kućićima. Mico, ti si zaista prirodna osoba, uvek svoja. Ne brini, nismo sad zaređali kao hronološki sa partnerima, nego prosto moramo da se osvrnemo i na još nešto što je bilo aktuelno. Kratko ćemo, obećavam. Nemoj ništa da se brineš. Ma šalim se ja malo. Ja sam ti pre emisije rekla slobodno, spontano, pitaj me šta god. Pitaj me šta god hoćeš. To je sve moj život, pa ne možemo bežati od toga. Normalno. I upravo tako, prirodna si, svoja si, uvek i tako iskreno si sa javnošću upravo delila te neke šaljive snimke i fotografije kada je reč o tvom bivšem partneru Petru Strugaru. I fanovi i ljudi koji su stvarno navijali za vas i zavoleli vas kao par, pitali su se šta se dogodilo. Gde gledamo, Petra, Stevu ili mamu? Gledamo Petra trenutno. A tu je i Stevan na fotografiji. Tu je Stevan i njegova supruga. To su kumovi, tačnije. Kumovi moji, tako je, da. Dakle, šta se desilo? Pitaju se fanovi, pitaju se svi ljudi koji vas vole. Znaš šta mi, o čemu se radi? Ja neću ništa da sečem iz ove emisije, zato što ja mislim da je svo ovo neko pozitivno ludilo. Upravo... Ćao, Pero, kako si, Pero? Pozdrav za Pero. On je vjerojatno sa konjima sad. Šta bi on drugo mogao? Da. Pa šta bi mogao drugo? Pera i njegovi konji. Pa dobro. Pozdravi za konje i za Peru. Zašto čujem neki mini sarkazam u tvom glasu? Što? Pa ne znam, tako mi je zvučalo. Pa dobro, ja volim sarkazam, ali volim i konje. Ne znam šta je smiješno, volim konje. Ništa. I pozdravljam i Peru i konje. Dobro. Dakle, šta je bilo? Šta se tu dogodilo? Pitaju se. Kao pa konj je presudio. Konj je presudio? Da. Uh-huh. Konj je presudio. Uh-huh. Konj nas je spojio, konj nas je i rastavio. Je li moguće to? Šalim se, naravno. Pa šalim se ja. Pa šta da ti kažem? Pa šta se tu dogodilo? Stvarno su svi nekako navijali za vas, zavoljeli vas kao par. Pa ne ide, pobogu. To je tvoja najkraća veza. To je jedini fail. Da. Jedini fail? To je jedini emotivni fail koji sam imala, da. A zbog čega to kažeš? Prosto smo se rastali, pobogu, svako na svoju stranu. Uh-huh. Ne ide, ne slažemo se. Uh-huh. Prosto, energija je najbitnija stvar. Uh-huh. I to je to. Uh-huh. Hoćeš da kažeš da vam se energije nisu uklopile? Pa jesu se nama energije poklopile, ali ja sam ovam, on je po cijel dan sa konjima i to je prosto... I to je to. I zato ste se razvojili. Ti sa svojim obavezama, on sa svojim obavezama. On sa konjima i to je to. I to je to. Uh-huh. Ne može čovjek da se ne nasmeje. Slatka si. Ne može čovjek da se ne nasmeje kada Milica ovako priča sa nekim polusarkazmom, ali dobro. Ja obožavam sarkazam. A ti? Isto. Obožavam. Ironija je najlepša stvar na svetu. Uf. Tu više stvari kažeš nego kada bi rekao zapravo onako od Adoša. Obožavam ga, kažem ja prelepo. Milice, imam još jedno iznenađenje za tebe. Ajde, samo da se ne ugušim. Nećeš se ugušiti. Ovo je osoba koju ti mnogo voliš i koja je onako u tvom srcu zauzima posebno mesto. Hajde da čujemo šta ti je on rekao. Dobro večer svima u studiju. Veliki pozdrav za sve gledalce televizije Kurir. Ćao, mili, tebi. Početak našeg drugarstva, kad još nismo bili ni punoletni, podsjeća malo na bajku o Ivici i Marici, gde smo onako bili sami u svetskoj šumi. Snalazili se, bilo je trenutaka kad smo jeli čokolade u kućici od slatkiša, ali je bilo i situacija gde smo morali biti obazrivi da nas ne pojede ili da nas ne spali zla veštica, baba roga, da nas ne udavi neka zver. S Milicom bi mogao da opljačkaš banku. Sad nisam siguran da ona ne bi posle pričala o tome nekome. I naravno da takvog nekog uzmeš za kuma. Šta ćeš drugo? Ako bi neko u njenom društvu glumio, što se žargonski kaže, neko ludilo, bezobrazluk, i isfoliranost, Milica bi to po hitnom postupku sankcionisala i taj neko bi automatski ispao glup u društvu. Nikada se nismo posvađali, jednom smo samo imali situaciju
kad smo bili u predstavi u operi kod Kusturice, pripremali smo premijeru, atmosfera je bila napeta, svi su bili nervozni i neka scena baš nije išla gde smo ona i ja zajedno na sceni. I ja sam tu odreagovao onako, bio sam besan i odreagovao sam onako malo oštro i nešto sam se prodrao na nju i ona se rasplakala. Naravno, nisam mogao da oprostim sebi i zagrlio sam je odmah i poljubio. Da je Milica prihvatila tada jedan predlog, verovatno bi sada bila poznata MTV zvezda. A da sam ja nešto prihvatio neke pozive, verovatno bi bio poznati evropski glumac, možda bi završio u Hollywoodu. Možda i Milica, ko zna. Milica je poznata po dugim vezama. Mislim da njoj definitivno treba neki muškarac koji će biti vođa, koji je čvrsto na svojim nogama, koji vlada sobom, koji je kao i ona pametan, uspešan, jer za nju apsolutno ne ide ništa drugo, pošto ona lavica, znači da jedino što je pristaje, to je neki čovek lav. I ja je od sveg srca želim da ga nađe. Mile, jedna poruka za tebe, ono što sam ti rekao, posle korone želim ti da napraviš jedan koncert u areni, mislim da je vreme za to, mislim da imaš ozbiljnu karijeru i da imaš pesme koje ti to omogućuju. A samo da te pitam, kad ćemo da popijemo onaj muskat koji se hladi već mesec dana kod mene? Ljubim te i veliki pozdrav još jednom za sve. Komentarisala si ti snimak dok su gledalci gledali, ti si uveliko komentarisala snimak. Ne znam da li si se čula ili nisi, ali si reagovala na sve ono što je Steva rekao. Evo sam kraj da prokomentarišemo kada ćete popiti. Prvo pozdrav za mog kuma, on je moj najbolji prijatelj. On je moj životni saputnik. Sa njim sam bila kod Emira Kusturice u Pariskoj, u punk operi. Sa njim sam imala razne nastupe, razne anegdote, razne životne situacije. Ali kume, gledaj me sad. Za sve godine si mi vratio, pa ti me ukanali. Milica je poznata, što je rekao, po dugim vezama. Ali upravo je da ti kažem, sa Milicom možeš da opljačkaš banku. Ali šta sam ti rekla na početku emisije, da sam na koga, na tatu? Ja bi izašla i rekla, ljudi, ja sam opljačkala banku. Gotovo. Bez zadrške. Ukanala bi samo sebe, da tako kažem. Steva je iz Leskovca. I sad, desi se neka situacija. Ja mu kažem, dobro, mi je ovako pričamo, dobro bre Mile, što mi nisi rekao, pa ja prvo treba da znam. Lele be Mile, kude ti kažem da me ukopaš na prvo ćoše? Pa čekaj, je li to znači, Mile, da nisi osoba od poverenja? Jesam, ali... Ne umeš da kuvaš tajne, ne možeš da izdržiš, to je jače od tebe. Nije ni ta situacija u pitanju, nego to prosto izađe nekako. Izađe iz tebe. Da, prosto jezik brži od pameti, kraj...